Ko je sa nama? Dobro veče. Halo, dobro veče. Ko je sa nama? Dobro veče. Ili možete samo da utišate televizor, molim vas, maksimalno? Upravo je. Odlično, onda samo glasnije. Ko je sa nama? Mogu da čujem ime? Natalija ovde. Aha, Natalija, okej, nisam čula. Izvolite, Natalija, dobrodošli u zadrugu. Hvala, puno bolje vas naša. Hvala. Htjela bih samo ovako, pre nego što bilo što, nemam puno da komentarišem, ali ove tetke i bakute koje očigledno nemaju druga posla nego bulje, ja buljim u TV zato što sam čekala već mašinu da zavrti, da bi prostora već. I dobro, naravno, Maja mi je totalna, ono, full, ono, riba. Ja se imam na ovakvom izrazu. Znači, Majče, M fizički, M je totalno stala na svoje noge, što je i mentalno, i duhovno, i psihički. Više i ne da. Mislim da bi trebala da je ovaj bila, kako mu je to ime, ne znam, da nađe nekog Beograđanina, nekog Dorćolca. Ne mislim na nacionalnost, nebitno, ne bi sad u tom da zalazim. Možda i oni se, evo vidim nešto, među njima ovdje pucaju emocije, ono, prikrivene. Ali ovaj, Majka je divna i sviđa mi se što nema latin jezik. Može da kaže svako ko se hoće, ona tako lepo se nasmije samo i to mi se sviđa, što ne pada na ružne reči, na glupe ovaj, i komentare. Hvala vam puno. Istina. A što se tiče njega pozdravljam i pozdravljam njegovu toliku ljubav prema čerkici i veoma se divim tome, retkost je da otac toliko posle svega opet i dalje znači od svoje vreme kroz sve ove zaduge samo spominje čerke, mislim samo, naravno, na prvom mjestu da je čerkica. Tako da mi je to veoma drago i sad bih još rekla svašta, nešto sam htjela kažem, ali krenuo sam da prosto nešto. Pa sam zabavljala. Jer imate neko pitanje za Janjuš ili za Maju? Pa šta planiraju? Naprimjer, ako ne ođu zadrugu, sedam. Pa, ako se ne uđem u zadrugu sedam, iskreno, idem u Nemačku. Tamo? Da. Neki posao, što je? Postići neki, da odradim nešto. Dobri, onda se vraćat. Pa, vidjet ću kako prođem. Da. Babice neki i to. Pa dobro, sveću ti želim. 70 godina. Hvala vam puno. Bilo, nemoj mi peće da što. Šalite, dobro. A ne, ja volim tako kad se šalite stvarno i ja to gotivim tako, razumijete? Ako i treba, pa ti si bre čovjek od zezanja. I nikad se neću na vas naljutiti, stvarno. Hajde čujemo Maja, čime bi se bavila ako ne bi ušli i kad ne bi ušli i ako ne uđe u zadrugu. A Majče, pa Majče, meni ono ličina, ono, riba i po. Kakav smo vam par, ja i Maja, recite mi. Ti si ga večeras dao... Nisam čuo, ja ću vidjeti. Pita, kakav su vam par, Maja i on? Evo, pogledajte nas malo bolje. Ustani, Maja. Sedi na tabure. Ustani, ajde. Pa imaš tabure. Evo, pogledaj. Ustani, ajde. Ustani, Maja, da te vidimo. Ajde, ustani da nas vidimo. Ajde, Bogo ti kod... Mogu da ustani, ali... Ajde, jeste, ajde, Bogo. Pa dođi vam, približi se, evo da nas vidimo. Ajde, ponošaj se lepo, nemoj da preterujem. Pa, hoćeš da priđeš da vidimo kakav smo par? Kakav par, pa čovječ? Mi smo drugove, nemoj da mi pređeš ovde situacije. Divan, divan.
on krupan, kompetentan, ona zgodna, lepa. Ne, Janjuša, ti sedi na tabure pa ćete biti iste visine. Ne smijem to i poklon. Pa Janjuša, samo se ti vidiš. Koliki si čovjek. Pa. Ne, bitno je šta vi odlučite, naravno. Vidjet ću vam posle emisije. Šalim se. Nima vremena, hvala Bogu. Naravno, gospodin. Ma, mislim, bit će šta kako iskreno, mora. Bila li nije za tebe? Pa, ne bi. Ja tu se ne miješam, stvarno nema potrebe da tu pa, idem. Nekako ne osjećam. Ne pada mi na pamet. Ja ona odlučuje kako, večeras, šta ja ne bi. Kad ja je neku vezi, uvezi. Ja sam komentarisala večeras da mi jesmo jučer raskinuli, ali sam jako ljuta na njega zato što nije neke stvari uradio onako kako mi je rekao, pogotovo ovih dana, tako da ne, baš vodim računa i zato malo onako zablokiram kada pričam, jer vodim računa šta ću da kažem, ali sam iskreno ljuta sam i ne želim zaista to da komentarišem, jer bih bila nerealna kada bih bilo šta rekla, ali ne mogu da kažem da ga ne volim, jer ja sam do juče bila sa tim dečkom. Bilo bi smešno. Ali nije to neka veza od par godina pa sada razmišljaš. On mora još da poradi na sebi. Na nekim manirima prema ženama i da se malo da zauzme stav. E pa dok to ne uradi, ti ćeš naći i mnogo bolji čovjek od sebe. Kapiraš? Ko što i zaslužuješ, on je brej klinac za tebe, ti možda neđeš. Ajde, neću da je ulazim u detalje, pardon. Ništa, želim sve najbolje. Hvala. I htjela sam samo kažem da svi koji komentarišu ovo ono za zadrugu, pa vidjela bi kako bi i njima bio kad bi bili tamo koliko mjeseci na jednom mjestu i u jednoj kuhinji, u patilu, muvali se tamo vamo, znači, a vamo umeju da komentarišu to. Znači, ja ne znam da bi izdržala 10 dana, iskreno, iako sam bila jedna pozvan davno, ali mislim da iskreno ne bi, pa ne bi. Da, zadruga je izazov sam po sebi, tako da, kao da uvijek kažem, hrabri ulaze i tu nema šta. Posle snalaživi se snađu, a neki iskrušću kupe gledalci. Hvala vam puno što ste se javili i ostali tu s nas. Hvala vam, najbolje. Također. Lepi Mića se oglasio, rekao je da ste vas dvoje gotovi, da je jasno da ćete se izmešati i da vam je sa sreću. Nemam komentar. Da on to podržava. Nisam čuo. Izvini, molim te. Mića. Koji Mića? Mića Lepi. Šta kaže će on? Nekom je sa srećom, kaže njemu je sve jasno. Njemu je jasno? Pa da, sve. On vam želi sreću. Ne znam stvarno o čemu se radi. Ja mislim da večeras, ako je ovdje lepa energija i atmosfera, što treba da sedimo ovdje kao rogovi u vreći. Dobro, vidio je čovjek, ne može da... Mislim, dobro, Janjuš malo voli da se našali. Da ne primeti neke situacije. Dobro, Janjuše. Samo malo Janjuš to voli to tako da malo nafiluje, ali šta, malo da se našalimo, ne vidim ništa loše u tome. Naravno ništa. A to sam baš te priče, mislim. Jel filuješ ti, Janjuše? Ništa, ja sam, ja sve što sam noćas rekao, ja stojim iza toga. Znači sve si rekao kako jesi? Sve kako sam rekao, to je tako. Dobro. Ne znam samo, ne znam šta se dešava, uopšte mi nije jasno. Reći ću ti, posle što sam sve pogledam malo, pa meni je sve jasno. Zašto? Sad nju, momak bivši, verovatno, što kažu, on njoj filuje sad mozak, tako mi deluje Maja. Pa, ako je, mislim... Ne. Mislim, ja nešto krivim, Maja, za to. Za šta? I za što imaš ti ljubav. Nemam ja nikakvih problema više. Ja... Apsolutno nikakvih. Znači, nisam slobodna devojka? Ne, ona je bila i slobodna pre emisije, koliko ja znam. Jeste. Ja nijednom nisam video da je ona bila zauzeta tokom emisije. A ko je šta rekao? Ne, ne kažem za tebe, nego uopšte ja i Ivana nešto smo sad pričali, pošto ti to, sigurno ti stižu neke poruke. Ja sam, misliš ti slobodna da možemo da se šalimo i sve to. Pa mi se šalimo, ne prelazimo, mi ne znam ja koju granicu. Trenutno ne. Ali ima neka granica, više koga ja znam, ti naravno da ima, da. Ne, da, ima. Ima, zato što mi smo se dogovorili da ćemo uvijek imati korektan odnos.
da ne postoji tu nikako više ljubavna konotacija i to je to. Dajte neku sveću. Šalim se malo. 067-730-300. Da li ste im poverovali ili niste? Koga imamo na vezi u 4 sata 13 minuta? Hvala što ste toliko strpljivi i aktivni i ažurni. Uvek smo tu za vas svako veče, pa i ovo. Ko je sa nama? Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Sa vama je Milena. Milena, veliki pozdrav. Odakle ste? Ja Njuševa komšinka. Odakle? Iz Priboja, a vi ste iz Prijepolja. Da, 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 ja sam mislio da ste iz Prijepolja, ali i Priboj mi je komšiluk. Tamo su bazeni. Moram, ja Njuš, da te kritikujem. Nemoj. Gledala sam te i bio si, povukao te i bio si dobar. Dobro. Od dobre si porodice, znam ti svu tvoju porodicu, trebaš da se njom dičeš i oni tobom da se diče. Pa šta sam sad uradio ako sam bio dobar? Pa nešta si uradio. Jesi čitao danas šta je Marko Đedović napisao? Jeste li čitali šta ti je Marko Đedović napisao? Kada? Danas. Šta mi je napisao? Da si se pomirio sa Majom i da si dalje s njom u vezi. Ko to napisao? Marko Đedović. Gde, gospođo? Da vam prvo kažem, da li bi alo ili glugo organa je. Gospođo, ja prvi put Maju... Nemam pojma. Gospođo, ja prvi put Maju vidim posle izlaska iz realitija. Da, mislim da Marko to i zna. Možete slobodno prelistati telefon i naćete. Dobro. Važi, hoćemo. Hoćete sad odmah ili... To uopšte ne interesuje da li će to odmah ili kad vama odgovara i pročitajte. Ali, Marko, Janjuš, vidi ono što je. Mislio sam da ga zamenim sutra. Sad ću da vidim, gospođe, gdje piše Marko Đedović. Marko Đedović. Ali šta ste, vi ste pročitali da je on rekao su Maja i Janjuš zajedno. Ja to nisam pročitala, ali ne verujem da je to Marko rekao možda je. Marko Đedović. Nego mi recite, šta mislite vi o Janjušu i o Maji zajedno, šta mislite o njima odvojeno? Ajde prvo odvojeno, šta mislite o Maji? Kakva vam je ona ovako, devojka? Uopšte me ne interesuje. Sine, nije moja ćerka, pa da se sekiram kakva je Maja i šta radi Maja. To je njen život, njena budućnost i ona voli tako da živi i neka živi. Svak svoj život nek živi. A naravno, tu ste da komentarišete, mi smo da vas saslušamo. Šta želite da komentarišete? Mene interesuje. A šta vas interesuje? Mene samo interesuje moj komšija, Marko. Aha, samo Janjuš. Aha, dobro. Samo Janjuš. Zbog njega sam zvala. Dobro. I cijelo vreme sam buljila u televizor zbog njega i svađala se sa svima, ali stvarno, Marko, imaš lepu ženu. Šta bi uradio da ti je bila Ana žena? Pa da je ušla u studio da te onako bruka. Šta bi uradio? Joj, gospođe, nešto mi je pao pritisak. Majke mi nešto... Aj, Janjuš. Jeste nešto sam sad trenutno... Ako ima neko nešto slatko, ima li neko malo? Ima u tabureu. Daj mi samo nešto, samo pritisak. Rafael, pao moj, šećer loše moj. Evo, dođi uzmi. Loše mi je. Priđi uzmi. Izvinite, gospođe. Nema. Janjuša, šta radiš to? Veliki čovjek nema osjećaj koliki je podako te... Ponaši se normalno. Bolje je sad, gospođo. Pao mu je šećer, ne zamjerite, pa je uzeo čokoladicu. Dosta mi je bolje. Marko, znam ja da ti voliš da se i nasališ i sve, ali budi ono što si bio i ostani prema onakoj ženi veran i drži ono što imaš. Drugom se ne nadaj bolje, samo mora biti tri put gore.
Hvala vam puno. To je od mene... Čekala sam od 12 sati samo da te nazovem, da ti kažem. No, stvarno niste normalni, majke. Nemoj tako. Ja. Hvala vam što pozitivna, ste strpljivi. Pozitivna. Da, hvala što ste toliko strpljivi. Nisam mislio sad... Gospodji, si ti bio favorit, vidiš da samo interesuje. Ne, nisam mislio da nije normalna što je čekala od 12, nego ono... Da. Tako se ono kaže, gospodjo. Svaka vam čast. Jer svaka vam čast, ono, kao stvarno niste normalni, ono. To hoću da kažem. Da. Svaka vam čast, stvarno. Evo, kad ste već dobili priliku da pitate Janjuša što želite, s obzirom da samo njega želite da komentarišete, je li imate nešto što mu zamerate, što je uradio u zadruzi, što je pokazao, neka njegova reakcija? Da je bio u sve zadruge, ko što je bio u šestici, mene je iznenadilo što je ostao na ono mesto. A da je bio u svim zadrugama, ko što je bio u šestici, ne bi mu ga bilo ravno. Aha, mislite da bi bio apsolutni favorit svake sezone. Da. Šta mislite da ga je koštalo možda u ovoj sezoni nekog plasmana, iako je to vrhunski plasman njegov? Opet, bile su neke teme za koje se ljudi zalepe, jel tako, i onda posmatraju par likova. A jel imate nešto da mu zamerate u ovoj sezoni što možda neka, što je nekog osudio, a mislite da nije trebao ili nešto? Ne, ja sam rekla da je sve, znači, top. Sezoni bio izvanredan. Mm-hmm. A njegov odnos sa Šarmen, jel vam je sumnjivo bilo možda to u nekom momentu? Nije. Baš se ponašao onako kako odgovara. Evo, isto ovako ruku držao kao sa devojci ovoj na nozi što drži ruku. A i dalje pa se plaši veze, Maje. Nema veze gdje stavi ruku. Kako nema veze? Gdje stavio ruku? Uglavno, vidiš kolikav je, ne može da se namjesti da si... Ne mogu, gospođe, iskrivih se sa svih strana. Vjeruješ mi da više ne znam kako će izdržati ovih sat vremena. Sve me živo boli, eto. Pravo. E, tako, Janjuše. E, drago mi je da ste se javili. Vrati u Priboj, blizu je, jel' tako? Da, ja sam gore, često sam gore u ovoj banji. U Pribojskoj banji? Jeste gore baš i volim da se okupam i sve. A jesi li išao kako se obnovila? Pa bio sam preključa, gospođo. E, pa jesi video šta je uradio čovek iz Rusije? U šoku sam bio, u šoku sam bio. Nisam mogao da vjerujem da to postoji. Ne šta je uradio, nego šta je uradio i od željezničke stanice i novog hotela u starom Priboju. Stvarno se gradi, gospođo. Ne mogu da vjerujem da to tako... Priboja došao, vratio se mještanin i radi svoje selo grad. U Priboju ima Janjuševića, znate li to? Znam. Autoprevoznik Janjuše. E, svaki put kad god se ko vozi, šalju mi poruku, kaže... Maja, jel bi ušao nekad u autobus Janjušević, autoprevoznik? Mm. Zašto da ne? Da te provozi? Ima Janjuše. Zašto da ne? Ja nemam ti kompleks. Dule Janjušević, jeli? Jeste Janjuševići. Da provozi Janjušević. Radio u PAP. PAP se raspao. Dobro, okej. Okay. Hvala vam puno, gospođo. Veliki pozdrav za Priboj i za vas. I hvala što ste čekali od 12 i dočekali. Pomisli na majku i oca i drži se i dalje, ko što ti se držao. Dobro, živi smo svi zdravi. Hvala vam puno. Hvala vam, gospođo, moja dobra. Da, nekako se čini, Janjuša, da neki ljudi, jesi ti imao greške, slažem se, svi smo mi ljudi grešimo, ali kao da...